Kako si pao? Ovako je počeo kanal Kombina, kratkim vlogom sa planine Tupižnica. Zašto spominjem konkretno taj video jeste jer se on desio pre tačno godinu dana, što znači da danas slavimo godinu dana kanala Kombina. Ja poslednjih 10 godina živim i putujem po svetu. U tim svojim putovanjima sam imao razne avanture i upoznavao sam razne ljude. Proizvod su bili razne fotografije, priče, članci i mnogo toga. Ali sam shvatio da u svemu tome nedostaje jedan deo koji uopšte nije ispričan, a to su moje avanture u potrazi za tim pričama. I tako se rodio ovaj kanal koji je u tih godinu dana baš lepo porastao. Preko 30 snimljenih videa, videi su skočili od 4 minute, sada traju više od 15 minuta, dnevno se pregleda 400 do 800 sati ovog materijala i u tih godinu dana smo porasli za 8800 subscribera. Šta to znači? To znači da smo jako blizu da dostignemo 10.000 subscribera. I šta to znači? To znači da ukoliko ti koji gledaš ovo, a nisi se pretplatio na ovaj kanal, molim te to učini sada jer mi stvarno puno znači i mnogo ćeš mi pomoći. To znači da ćemo dostići magičnu cifru od 10.000 uskoro. Ali da se vratimo avanturama. Nakon Tupižnice otišao sam u Albaniju da napravim priču o ajkulama u Jadranskom moru. I kada sam tamo bio, desio se nesrećan slučaj u Egiptu da je tigar ajkula napala, ne mogu da setim tačno koga, u moru i ubila tu osobu. I naravno, odmah po medijima je bilo toliko grozota napisano o ajkulama da ljudi uopšte nisu shvatali koliko su ajkule bitne za ekosistem, tako da sam onda napravio 2 videa baš o ajkulama kako bi pokazao njihovu bitnost. Mi smo bili okruženi, pa ja sam našao jedno 10 tigara ajkula. I to iskustvo je stvarno bilo predivno, ali već u tom trenutku se više nisam plašio. Znači, ajkule su bukvalno prolazile na ovako, na 20 cm, tu su odmah bile i sve vreme, a šalje sve vreme gledao leđa i svaki put bismo tako se okretali. Pošto sam ja imao kameru podvodnu, ona je malo ovako veća, pa bi se ja sakrivao iza nje da fotkam i sve do momenta dok ja ne bi izvukao glavu ovako da pokažem da je vidim, ajkula bi išla ka meni. A nakon toga sam otišao u potragu za nekim stvorenjima koji izgledaju kao da baš nisu sa ovog sveta. Moram mi se da sviđa neki udarac pod vodom se čuo. Mislim ih i dalje ovdje ima. Ovi što love sa dinamitom. Jako mi čudno, ali nastavljamo dalje. Evo je napokon torpedo raža. Ajmo dole da je vidimo kako izgleda. Avanture su se nizale, a sa njima i loše stvari. U Grčkoj kada sam bio, oduzeli su mi tablice zbog, mog neznanja. Ja sam parkirao kombi u centar Haniotija gdje su bili svi parkirani, tako da sam bio malo zaglavljen u Haniotiju. Nakon toga, kada sam otišao da ronim pod led, dron je odlučio isto to da učini i bukvalno je nasred jezera odlučio da više ne radi i samo otišao pod vodu jednog jezera koje nema šanse da mogu uopšte i da vidimo gde se nalazi. A potom sam napravio video o mom kamperu koji su preneli svi tabloidi. I to ne bi bilo ništa loše da glavni naslov toga nije bio da se ne tuširam 6 dana. Ali kako se to dešava u životu, javili su se neki divni ljudi i pogurali celu ovu priču. Tako da sam nastavio dalje istim tempom.
Potom sam otišao u grad sova, odnosno Kikindu, i vrlo interesantna pojava gde bukvalno sve sove tokom zimskog perioda iz okoline Kikinde dolaze u Kikindu da zimuju. I to je svetski fenomen. A ono što je jako zanimljivo sada gde se ja nalazim, bukvalno na jednoj grani, ja mogu da vidim, pa tu u objektiv mi stane, na ovaj zoom objektiv, stane mi 5 sova, a na toj grani ima jedno 12 sova, a na celom drvetu ja mislim da ima više od 20 sova. Predivno za videti. Potom sam odlučio da testiram sebe i svoju kombinu na minus 10 stepeni. To je bilo totalno novo iskustvo i za mene i za kombinu, dakle otišao sam minus 10 stepeni, bez grejanja, kupio sam vreću za spavanje da testiram, da vidim da li će baš da radi na tih minus 10 stepeni, i radila je i stvarno je bilo predivno iskustvo. Sve što se moglo zalediti taj dan se zaledilo, ali kombina je živuljka i upalila je bez problema. I nego gde je bolje testirati vreću za spavanje nego na Fruškoj gori. U Novom Sadu su najavili minus 10 stepeni, a ovdje će da bude još hladnije. Alo, duva vetrina. Evo, ovdje sam tamo u zavetrini, pa mislim da ćete me čuti. Šta dalje? Šta ćemo dalje da radimo? Pa evo, kao što ste vidjeli, išli smo na neke ribarske brodove. Bilo je zanimljivo, nove avanture, definitivno. Tako da kliknite subscribe da ih ne propustite. Nadam se da mi kamera opet neće pasti. A posle Albanije definitivno onda idem u Crnu Goru. Gde ću, šta ću tačno, još nisam 100% siguran, gledam da uokvirim tu neku zanimljivu priču, posle toga Bosna i Hercegovina i posle toga nemam pojma, ali ako imate neke ideje za neke avanture, slobodno pišite dole u komentarima pa ću ih razmotriti, a hvala vam što ste gledali. Ulazi mi pesak u oči, ovo je baš katastrofa kako duva. Također, ukoliko ste u mogućnosti, vi možete podržiti ovaj kanal sa nekim stvarno simboličnom donacijom na Patreonu koja će vam se skidati svakog meseca. To je izuzetno bitno kako bi ovaj kanal ostao što samostalniji, što bolji, što interesantniji i kako bi se bavili nekim i društveno korisnim temama, tako da podržite ovaj kanal, like, share, subscribe, mi idemo dalje. Hvala vam puno i vidimo se. A u narednoj epizodi idemo u potragu za flamingosima koji se nalaze na totalno neočekivanom mestu.